bila je za reprezentaciju nešto i mi došli baš na himnu i ja sedim ovako, meni suze idu. Pozdrav još jednom, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, naravno pre svega zahvalnost Mercurix tipu, zahvalnost Gigatronu, sada gost, u stvari sada gošće. Gošće Olga Danilović i Rea, koja je... Rea je jedna od najznačajnijih osoba u tvom životu. Da, da. Ćao Aco, hvala ti na pozivu. Evo i Rea je ovaj uzbuđena što je ovde. Pripremale smo se, sinoć sam joj objasnila gde idemo, da bude dobra, da ovaj, ne blamira svoju baku koja je tvoja koleginica. Ovaj, ali stvarno hvala ti na pozivu i baš se radujem što ćemo napokon i ode. Što ćemo napokon da odradimo ovaj, posle toliko godina i pričanja i ja sam uvijek imala želju ovaj, da mi nešto odradimo, tako da eto, drago mi je da možemo danas. E, hvala ti mnogo. Imam jednu stvar koju smo se dogovarali, to ćemo uraditi nekom drugom prilikom. Znaš o čemu pričam. Ja ću morati malo da vežbam, ali pre svega hvala na svemu tome. I hvala ti što si tu. I nekako je bilo razgovora da i ranije snimamo, međutim, stalno smo pričali i sa Svetlanom, mojom koleginicom, tvojom mamom, da kao daj nešto da uradi, daj nešto da napravi i onda sam ja otišao na Roland Garros nadajući se sad će biti taj trenutak, napravit ćemo. Međutim, iako si tada pobedila u nizu mečeva za redom, ipak si čekala nešto bolje i to bolje se desilo pre nekoliko dana. Pre deset dana. Da. Da li je to... i taj triumf u dublu, je li tako, i finale u singlu, da li je to, izuzimajući Fed Cup, tvoj najveći uspeh pored Moskve? Definitivno. Pogotovo zato što sam se vratila iz jako teškog perioda, gde skoro 9 meseci nisam igrala. Tako da, jeste, ovaj, mnogo lepo osjećaj, pogotovo... Zato što sam pokazala sebi da ipak i posle toga svega što mi se desilo sam se vratila i nekako drugačija sam. Ja drugačije gledam na celu tu situaciju koja me zahvatila i samim tim kad sam se vratila neko imala sam još veću želju. Kada pričamo o tih devet meseci si stalno imala, vraćati se neki virus, temperature, ili tako? Šta je bilo? Tu je baš bilo ono, jao, šta se dešava? Da, ja nisam... Nisam nikad pričala. Nikad nisam želela da pričam o tome zato što na Roland Garrosu sam imala jako lepe momente gde nisam htjela da kvarim sa tom nekom mojom pričom nego da se fokusiram samo na tenis, ali sve je počelo pre US Opena. Par dana pre US Opena da sam imala neku mučninu. Otišli smo na US Open, ja sam se otrovala u restoranu, 3 dana se nisam pomerila iz sobe. Imala sam veliku želju da igram, zato što sam se dobro osjećala. Dobro sam igrala, prošla sam kvalifikacije, prošla sam prvo kolo. U ta 4 meča je meni izašao herpes zoster virus koji mi se pojavio na čelu. Niko nas nije imao pojma šta se dešava, zato što uopšte nisam razmišljala da je to nešto ozbiljno. Ja sam mislila da sam ja to kačketom nešto napravila, neku ranu. Međutim, kad je vrag odneo šalu, aj tako da kažem, vratili smo se u Beograd i onda je krenula, ne mogu kažem agonija, ali stvarno onako da ja 6 meseci nisam znala šta je sa mnom, gde je krenulo niz nekih loših stvari. Ušla sam u anemiju, imala sam probleme sa crevima, tačnije sa tankim crevom. Tu sam uhvatila i neku bakteriju. Strašne neke stvari koje do tad nisam mogla da zamislim, a i može meni da se desi. Nego, ma zdrava sam ja treniram, meni se super, taj pad imuniteta i sve to je strašno. Tako da, ja sam 6 meseci nisam znala šta mi je. Ovim putem bih se zahvalila mnogo doktoru Gagi Radovanoviću, koji me uzeo pod svoje i rekao, sad ćeš ti da vidiš, sad ćemo mi tebe da popravimo, doktoru Tarabaru i doktorku Danijeli Leković, jer su oni stvarno onako videli da sam ja potonula. Gde nisam znala šta mi je, im kažem, ljudi, ja toliko želim da krenem da treniram, gde sam ja i kretala da treniram prerano i gde su se onda dešavale temperature, jaki bolovi u stomaku. Tako uglavnom da, problemi jedan za drugim. Kad je jedan krenuo, tako su svi onda samo nastavili i ređali se. Da.
I, dakle, počinje se treniraš pa si prestajala... Te, ali to počinje dva dana. Mm-hmm. Znači ja dva dana, prvi dan kao lagano, ajde, evo drugi dan da sat vremena nešto mm-hmm. malčice jače i tu je samo telo kaže nećeš dalje od ovog. Da, mora to odmah. Se reflektuje na sve, na tvoje, naravno, tvoje raspoloženje, na tvoje roditelje, na porodicu. Dakle, baš na sve se rasplinulo. Da, da. I kad se desilo da je to sve postalo okej okay i da si ti videla, vraćam se? Pa prvo što su moji, moja porodica rekla, bolje mi izgledaš sad. I ja sam rekla, joj, osjećam se bolje i krenuli smo onako baš pažljivo i baš lagano, uopšte nismo žurili. Mic po mic, ja sam otišla, nemoj kažem nespremna na taj Roland Garros, ali ja onako kako ja umem da budem spremna, ni pola od toga nisam bila. Gde sam prvi meč, sad igram treći set sve fiziji tamo pored terena, ja ih pitam što ste došli, kažem mnogo si loše izgledala, a ja onako sam crvena jer igram tri seta sa dobrom igračicom prvi put posle ne znam koliko, duša mi u nosu. Međutim, eto, ta neka kondicija sa mečeva je u stvari najbitnija, jer ja sada imam kondiciju mečeva, imam i kondiciju van terena gde mi radimo trčanje, teretanu, ali ne može ništa da se meri sa tim 25 sekundi između poena, prosto drugačije skroz. I na Roland Garrosu su se dešavale tako neke stvari, ono što je tipično za vas, mislim za vas pre svega, mislim na tvoju mamu i tebe, a to su kupovina karata dan za dan. To je već postalo serijski, je li tako? To je bilo u Moskvi na prvi put, je li tako? Da. Ja znam, ja sam bio tamo na Roland Garrosu, hvala za karte. Coko, hvala uvek. Olgi. Dakle, znam da je tamo bilo, daj da kupimo mi kartu za svaki slučaj, ako ja ne pobedim, međutim, dešavalo se da pobeđuješ u nizu. I dešavalo se u Lozani sad, isto kupovina karata dan za dan, je li tako? Da, mama je u Lozani, nije trebala ni da ostane, s obzirom to da je trebala se vrati u ponedeljak za Beograd. Tačnije, u subotu, pa u subotu je otkazana karta, pa u nedelju je otkazana karta, pa onda imala kartu za ponedeljak. Međutim, ja pobedim u nedelju i ja kažem, vidi, ne možeš sad da mi ideš sa turnira, kad sam pobedila, ne smem da menjamo to i ona je isto tako malo... specifična što se toga tiče da nema menjanja. Tad kad su tako smo krenuli, tako ćemo da završimo. Tako da, jeste moja mama, vjerojatno to počinje da radi namerno, da kupuje te karte stalno. Svaki put kad kupila tako karte, dobro je bilo. A anegdotica jedna, ne znam da li će da se naljuti na mene, što ću da kažem. Moja mama imala jedan pad na Roland Garrosu, iskrenula je zglob, što si ti video kako je šepala. Tako da, sad je rekla u Lozani, kaže sad idem polako, ali ako treba, pašću ponovo. Na Roland Garrosu je bilo dobro, ajde ponovo ako treba. Tako da, uvek je lepo kad idem s mamom, malo smo to smanjile s obzirom na to, zbog Sonje, Vuka, zbog i njihovih aktivnosti. Ali eto, volim da idem s mamom, nekako ona upija svu tu moju nervozu, oseti, zna me, mislim, mama mi je najbolje me zna, tako da na turnirima ovo zanimljivo s njom. Dakle, sada gospođa mama mora da ide, ne mora, ali ide na Vukove utakmice. Vuk je tvoj mlađi brat, najmlađi član porodice. Najmlađi član porodice, da. To jest, malo je stariji od Reje, je li tako? Malčice. Da. Ima 14 godina. Da. Vuk igra košarku. Čuo sam anegdotu jednu za Vuka. Ajde. Vuk je došao kod trenera Mege. On je sad prešao u Megu, tako? On je sad prešao u Megu. Kod je rekao, video je trenera Mege. Vlado Jovanović, trener Mege sad. Mislim da nije više. Ne? Dobro. Nije više. Ali on je jako druželjubiv. Da. I prišao je treneru nekom, tu dole, i rekao mu je, ja sam došao kod tebe. Kaže, kako mi, došao sam kod tebe da igram. Tako sam čuo da je, ali moguće sigurno, da je to on? Sigurno, on je takav, on je obožava košarku, sve zna o košarci. Mm-hmm. I mnogo je veliki profesionalac. Znači, on je, sad ima 14 godina, sad 10 godina, išao sat i po ranije na trening. Da se zagreje, da se to bude kako treba. Na sve treninge ode koje treba, i mlađa selekcije, i starije, ljudi ga mnogo vole, zato što je jako je prijatan, jako je dobar, a opet voli sa starima da se druži, onda onako bude i, kako da kažem, nekad misli da je stariji nego što jeste, i onda bude tako smešan i stvarno
ja kažem, ja da sam imala tu rapu etikus 10 godina, gde bi sad bila? Znači, nije, recimo da nije kao neki članovi porodice. Svi smo drugačiji. Jel da? Kako smo svi u sportu, naprimer moja sestra Sonja, ona ima 16 godina, ona igra odbojku, trenira odbojku i svo troje smo drugačiji. Mm-hmm. Nekako na terenu smo, imamo taj neki inat i ličimo se, ja da kažem, na tatu na mm-hmm. terenu, ali smo svi drugačiji. A kaži mi, da li je istina to da si na Roland Garrosu igrala protiv neke devojke koja te dobijala i onda ti na jednom poenu rekla, e, eto ti, a ti si njoj govorila, jer eto mi, e sad ćeš da vidiš i preokrenula meč. Ovaj Roland Garros? Da. Je li bilo nešto tako? Jer na Roland Garrosu je bilo nekoliko situacija da je bilo meč lopta za... Da, imala sam jedan meč da sam gubila, ne znam, 6-3, 6-5, mm-hmm. a na drugom meču sam spasla dve meč lopte. I protiv te jedne igračice protiv koje sam igrala nisam dobila nikad. Izgubila sam, mislim, jednom ili dva puta od nje. Mm-hmm. I onako, nešto mi se nije gubilo tada. Baš sam mislila da mogu da je pobedim i osjećala sam da mogu da je pobedim i lakše nego što jesam, mm-hmm. ali uvijek tu je bilo to nešto u stomaku, ajde još malo. Tako da, ne znam, nikad se ne predajem i onda mrzim da gubim i onda tu sam do kraja. A da li ima prebacivanja to? To jest, da li se tebi dešavalo, pogotovo u ženskom sportu, da ti nešto kaže? Da... Pa ne toliko, ima tih nekih sitnih gluposti, tako mm-hmm. da kažem, ali nikad ja nisam imala neki problem. Imala sam, na primjer, kad jedno mi se desilo, sećam se taj meč, to ja mislim čak bilo u Moskvi, ne sećam mm-hmm. se tačno koji meč, gubim debelo, i tačno treći set gubim debelo i sad već sam onako dosta umorna i ja odigram neki lagani udarac njoj da može gde hoće, ja na mreži i ona gađa blizu mene. I ovako, rekao, sad ne može da me pobediš, sad nema šanse, rekao, kad si me gađala, sad imate pobedin kako znam i umem. Tako da imam tako neke, ono, da mi proradi taj neki inat, ali nikad ja nisam imala neki veći problem da se sećam. A kaži mi, pričamo o Moskvi, to je 2018, sam u pravu. I negdje sam našao podatak da si ti prva osoba koja je rođena u ovom veku, a koja je osvojila WTA turnir. Tad si imala 17 godina. Tako da je to vrlo, vrlo verovatno. Ja sad neću da te pitam ono kao šta se desilo te 3-4 godine i tako dalje, ali ono što hoću da te pitam, to je da li ti osjećaš da napreduješ u igračkom nekom smislu. Pogotovo sad, što si mi malo pre rekla, sad se osjećam dobro. Pogotovo posle ove Lozane. Da li ti osjećaš sad da si taj nivo ili da možeš i dalje? Jer ti si pobeđivala ozbiljne igračice i ranije. Mislim da si pobeđivala igračice iz prvih 10 u tom trenutku i iz prvih 20 pogotovo. Da. Tako da, znači imala si ti taj neki nivo za top 10, a najveći plasman 95. ili 8. Tako nešto, da. Da. Ta Moskva kad se desila, ajde tako da kažem, možda nisam bila potpuno svesna šta se sve dešava i možda nisam bila spremna za to, ali svakako da taj period posle Moskve mi je trebao, iz prostog razloga što sam naučila mnogo i o sebi, i o samom radu, i o treninzima, i o pristupu, tako da, ajde da kažem da, naravno, nije bio lak period, dosta težak, gde gubim povrede, odmah samo pada samopouzdanje, odmah nije to, ali eto, sada igram mnogo, mnogo, mnogo bolji tenis i mnogo sam sigurnija na terenu i mnogo sam svesnija svega što se dešava i ta neka konstantnost koju tad nisam mogla da imam, stvarno znam da nisam mogla da imam i sada isto, pogotovo sada kada pomislim kako je to sve izgledalo, shvatim da je sada ovo što se dešava potpuno neka druga Olga. Tako da kažem, sad da me ne sati neko pogrešno, ali ne satam sve toliko dramatično, možda. Ajde, tako da kažem. Da, razumem. A da li, na primjer, sad mi pada na pamet, gledaj, znaš šta, u čemu razmišljam? Ti na tom turniru u Moskvi, ti si otišla kao srećni gubitnik. Znači, ti si izgubila i upala si u glavni žeba. Ti si već se pakovala, bili ste valjda na Crvenom trgu, šetali. Da, mama, ja šetala i zove me trener, upala si. Rekao, deki, molim te. Dejan Braneš. Je mnogo smešan, znači, on me stalno zezao nešto. Ovo je ono, deki, molim se, stvarno mi nije do zezanja, više pusti me, idemo kući sutra. Ja se ne znam, rekao, važi, deki,
I oni moram im pošalju u stvari poruku da ja stvarno vidim da sam upala, onda je brzo, brzo idemo u hotel, ajde sad da jedem, da spavam, igram prvi meč. Tako da sve to nekako bilo... Da li misliš da ti je tada pomoglo to što si bez pritiska, shvataš, bila? Sigurno. A posle toga, se posle toga pojavio pritisak, glupa reč, i vidio sam u nekom intervjuu da ti izbegavaš da govoriš o pritisku, ali o nekoj vrsti veće obaveze. Da li je se to posle toga pojavilo i da li je to možda tebi malo smetalo? Pa ja, prvo, ja ne izbegavam pritisak, nego je pritisak mnogo velika stvar o kojoj se priča i pritisak mora da se objasni. Znači, to su razne vrste pritiska, od meča do meča, od situacije do situacije. Ali definitivno da sam tada išla onako meč za meč, nisam razmišljala ni protiv koga sutradan igram, ni šta će da se desi. Ja sam samo to tako igrala i pogodila se ta nedelja. Ja sam igrala i nedelju pre toga, ja sam osvojila 60.000 ITF. Tako da igra je bila tu. Ali i glava je bila tu za to, ali posle toga možda nije sve to bilo kako treba. A pritisak je tu bio i pre, i tad, i posle, i sad. On je tu, pa je tu. Tokom te 4 godine, tu je bilo sad, doživjela si različite stvari. Uglavnom sportisti, pogotovo kad su uspešniji, mnogo više prolaze nego... Hajde, ne kažem studenti. Studenti isto imaju problem. Ali ti se susrećeš sa mnogobrojnim ljudima. Pa putuješ ovamo, pa putuješ onamo. Pa daj, vodi računa ovome, pa vodi računa onome. Pa si tu doživjela mnoge stvari. I korona je bila. I, ne znam, karantin. I druženje u Australiji sa ovim momcima, što je na tebe jako uticalo. I trening sa jednim od najboljih sportista u istoriji, sa Novakom. Ali to mi se sve ti govorilo. Ali... Ono, kako sabije čovek, tinejdžer, sve to, mislim, pa onda ne znam, hoćeš da vidiš ovo, hoćeš da vidiš ono, kod tebe milion stvari, tvoj život, otprilike, dešava se stvari koliko i u Frencima, njih šestoro, kod tebe jedna. Jeste. Pa, da, treba vremena da se slegne. Sve to što se dešava, nekako malo možda duže, treba više vremena. Sve to, ta korona koja je bila, koja nas je... razvalila, ajde tako da kažem, u smislu gde i kad su krenuli turniri, to nije imalo veze s pravim turnirima. Nema nigde nikog, turniri prazni, nema gledalaca, svako u svojoj sobi, ne može da se družeš, ne može da odeš na večeru negde. To je soba, sam sa sobom u sobi. A tebi je druženje potrebno? Preko potrebno, pogotovo kad sam preko, kad nije tu moja porodica, kad nisu tu moji prijatelji, koji su ovde svakodnevno sa mnom, da imam s nekim da pričam, da se zezam, da prosto prođe malo brže vreme do sledećeg meča. I onda da bi prošlo malo brže vreme do sledećeg meča, Olga uzme Instagram i počne da peva i naručuje ti pesme, je li tako? Da. Tad sam još bila u Americi, pošto nismo mogli odmah da se vratimo. Ja sam ostala na jednoj akademiji da treniram i samo je bilo jako dosadno. I tad samo što su krenuli ti TikTok, ne znam, to na Instagramu, to što je kao pokazivalo koja pesma, ja obožavam da pevam, što možeš da pitaš moju mamu, koja sad ih pokaže, ona mnogo voli da peva, ona stvarno ne zna da peva, ali ona voli da peva. Mislim da svi znaju da ti voliš da pevaš. Mislim da kogod nešto zna o Olgi Danilović, znači nekoliko stvari postoje o Olgi Danilović. Prva stvar, nasmejana uvek, emocije non stop. Druga stvar, prijatelji. Treća stvar, obožava peva, ne tim redosledom. Ne tim redosledom. Jeste. Stvarno sam dosta bila aktivna na tom Instagramu. Ljudima se svidjelo. Stvarno niko ništa nije radio. Svi smo morali da budemo kod kuće i bili smo više na telefonu i ljudima se svidjelo. Meni je bilo zanimljivo i ja te tako često me ljudi pitaju kada ćeš ponovo da pevaš? Da sada pevam. Mnogo nam je bilo zanimljivo, da nam je bilo super. Tako da, eto. Dakle, kada bi se idealan rođendan pravio za tebe ili Žurka... Meni mikrofon. Karaoke. Može. I ništa više, ne mora niko da mi dođe na rođendan. Samo da ja mogu da pevam. I naravno, za rođendan, opet sam gledao neke tvoje intervjue, za rođendan, naravno, svi ti daju nešto što ima veze sa prijateljima. Koja osoba, koja ličnost bi bila iz prijatelja? A pazi, možeš da izabereš i muškarce. Ross. Ross? Ross i Rachel. Ross i Rachel? Da. Kako kad? Zavisi od raspoloženja. Da. Ali ja sebe posjećam na Rossa. Ross je onako čovjek koji, kako kažem, nekako je najnevinniji tu, ono, tako? Da, sa mimikom, stalno sa onim njegovim facama koje ja isto, ja sam poprimila te njegove face. Ne znam, ono kao, who ate my sandwich? Ja isto kad sam gladna, samo hangry, što bi se reklo, hungry and angry.
A znaš i replike iz Kad porastem biću kenguru? To sam čuo, znaš čitav film. Da, i to znam, to redovno gledam. Kako ti, kako pamtiš sve te stvari? Zato što je meni taj film toliko smešan, ja taj film toliko volim, da ja pričam, znači kad gledam film, ja pričam isto što i oni govore i ja se dalje smijem. Isto kao i za Friends. Friends znam sve. Da li bi mogla da glumiš jednog dana? Pa ja mislim da bi mogla. Kao nadam se, kao očekujem, kao pozivu. Da, mislim da bi mogla. Ali ne neku ovako kao što sam ja, sva puna energije i all over the place, što bi se reklo. Mnogo energije, a ta energija, da li ti se čini da toko mečeva neki put ide gore pa dole? Da li ono, uspevaš, neki put ti kao pobegne tvoja energija, tako mi se čini. Mislim, ono što sam te ja gledao. Pre je to bilo, to je jedan deo sve te, svog tog pritiska, ajde da kažem, gde sam ja znala da ja imam dosta energije, ali nisam znala da je kanališem. Nego je ona meni bežala. A sada, pogotovo posljednjih, ne kažem godinu dana, pošto 9 meseci nisam igrala, ali taj ovaj sad neki period, je to potpuno drugačija priča. Mislim da sam upoznala sebe u svom ovom dešavanju korona, što nisam trenirala, da sam neko bila, ajde da kažemo, osuđena na sebe, pa sam naučila mnogo o sebi i naučila sam tu energiju ne 100% da kontrolišem, ali da mi je tu pod kontrolom. Kako ti je sa sobom? Jako lepo. Zadovoljna si? Da. Što bi se rekao, ima onaj citat na Instagramu, meni sa mnom nikad dosadno. Stvarno. Reci mi jednu stvar. Mislim da ti je bitna, ok, imaš ti energiju, ali moj utisak je da je jako bitno kakvu energiju imaju ljudi oko tebe. I jedna stvar koju mi ispričala Coka, ja nju znam, oni nju svi zovu Ceca, meni je Coka... Ona voli meni Coka. Meni je Coka da je nekako, da. Ja znam, od srednje škole. Da. Anegdota jedna, dragi gledalci, molim vas, nije direktno sa tobom, u vezi je sa Cokom i sa Sašom. Saša se toga ne seća. Dakle, moj doprinos uspehu košarkaške reprezentacije Srbije, košarkaškog klubu Partizan i moj doprinos porodici Danilović, koja je u tom trenutku, oni su bili u vezi, nisu tad bili, oni su bili u srednjoj školi. Kad je to bilo? Da. Pre nego što su otišli za Ameriku. Dakle, moj prijatelj Vlada Stevanović je vozio auto i mi smo otišli u Pinki. Saša Danilović je trenirao u Pinkiju, mislim sa Oliverom Popovićem. Završilo se, niko nije imao auto i onda smo Sašu odvezli kući da ne bi morao da ide gradskim prevozom, tad nije bilo toga toliko, kao automobila, ovo ono. S obzirom da je bio pun auto, on je ležao ovako pozadi, skroz. Tako da je to moj doprinos, on se toga ne seća, ali ja naravno da se ja sećam i da ću ja da to zlopotrebim, vozio sam te posle treninga, ovo, ono, i tako dalje. Uglavnom, za tu energiju oko ljudi, da se vratim sada, Coka mi kaže da je tebi jako prijala energija Ike Bozoljca. I Ika je isto, mislim isto, nije isto, ali je Ika isto kao... Isto, nije isto. Ali Ika... Otprilike kao ti. I Ika je nasmijan stalno i stalno šala. Isto kao ja. Naprimer. Neka bude isto, ajde. I tebe to opušta pred meč. Sigurno. Ja sam se smijala 7 dana konstantno sa njim. Aca je isto kao Ika. Na kraju ispade. I kaže mi Coka da ti to mnogo znači pred meč. Da, definitivno. Zato što ljudi ne shvataju, trener je neko ko je sa mnom cele godine. Ja najviše vremena provodim s tom osobom. Tako da može i taj neki trener da bude najbolji na svetu ili ne, tebi najbolji, ali meni ako ne prija, džaba. A sa Ikom je toliko bilo lepo. Tako neka opuštena atmosfera da pred meč je to bilo aj malo se zagrijemo, trčimo zajedno, idemo na teren i pobeđujemo. I on je meni, ja sećam se, to je bilo četvrt finale.
I ja gubim nešto i on meni, ajde, poveći mu najjača si, najjača si. I ja krenu da se smijem, jer ko šta pričam. I ali stvarno mi je, toliko mi je bilo dobro sa njim da jedva čekam da idemo ponovo negde zajedno. Da li ti čuješ sa tribina? I sve. Sve? Da. Ja možda nekad i previše vidim i čujem, onako bacim oko. Zato što su, na primjer, ovi momci, ja kad sam gledao na Roland Garrosu, bili su ti Srbikosi, oni su stvarno čitav meč navijali, ajmo Olga, idemo. I baš me zanimalo da li prihvataš to, da li to čuješ. Pa ja, ajde da pričam u svoje ime, ne bih da pričam za sve ostale. Kad je meč i kad je tesno, nesvesno tražiš nešto zašto da se zakačeš, neku pomoć. Ti si sam tu, ali opet... Toliko je meni bitno ko mi je u boksu. Mama kad je tu, ja kad je pogledam, ona tačno zna da li ja ne znam šta da radim ili kad idem da serviram, da li smijem da udarim, da li sam se stisla, da li mogu, to je toliko bitno i ta neka komunikacija da ja stvarno... Ja dosta komuniciram sa njima. Ima igrača koji ne komuniciraju, koje voli sami s ovom. Ja volim da imam tu neku povratnu informaciju, tu neku energiju. Tu energiju sa njihove strane i na Roland Garrosu je bilo, svaki meč su bile pune tribine. Ne znam da li je to bilo zbog finala Lige šampiona, pošto si nam je ti malo ranije došao zbog toga. Ali bilo je mnogo lepo, bilo je puno naših ljudi, navijali su i onaj meč koji sam pobedila kad sam spasila meč loptu. Tada isto su mi toliko pomogli, jer to stvarno mnogo znači. To mislim da je Novak pričao par puta, da ta neka drugačija, pogotovo sad posle korone, mnogo je drugačije kad imamo mnogo ljudi na tribinama i kad nema nikoga. Dobro, mislim da je kod Novaka malo različito. Dobro, mislim kod njega, dobro, ajde sad neću da kažem, pričao je kad je bio u Beogradu. Da. A Novak i ti momci, baš u Australiji, kad ste bili, to je, mislim, ti si bilo oduševljen, kao da si i mlađa sestra. Da. Nekoliko puta si pomenula to i kao ajmo Olga ovamo, ajmo Olga onamo. Da, meni je bilo, u početku bilo, bože, moguće su me pozvali, kao mogu ja s njima. Igrali smo stalno Uno karte, zezali smo se. Divni su, svi do jednog. A kaži mi, pričala si i o trenizima, mene sad malo zanima i to o trenizima. Šta ti, li ti kaže neko na treningu, Olga, u tom trenutku probaj ovo, probaj da se spustiš u kolenima, ne znam, serviraj ovako. Najviše Novak tu. Jel da? Da, na US Openu, kada sam se već otrovala, i zove mene Novak na trening, ja rekao, vidi, nek sačeka ovo otrovanje, idemo na trening sad. I kad god je u Beogradu, kad god može, stvarno mi dosta pomaže. Neki njegovi savjeti prosti su. Kad me neko pita šta ti kaže Novak, to nije neka nešto novo što niko nikad nije čuo. Ali prosto i on je stalno na terenu i on zna i ta neka osjećanja i sam pokret, sam forehand, sam backhand. Kad on nešto tako kaže, to je potpuno smisleno i to toliko pomogne u tom momentu da... Stvarno, ja mu svaki put kažem hvala ti mu, ko prekinu što se hvaljujuš. Ja stvarno ne mogu da mu pokažem koliko to nama mlađima znači. Isto je on tako i sa Hamadom Međedovićem, koji je isto koji ja stvarno hvala. Ali drugačije je kad on tako nešto kaže. Hamad je jedan od tvojih drugara, ako tako mogu da kažem. Bila si na Srbija Openu, navijala si za njega. Da. Kako ga zoveš? Hame. Hame, aha. Ili Mali, ja ga znam Mali. Boga mi je porastao. Zato ga i zove Mali. Ogroman je, da. A kada govoriš o tim savetima i o tom osjećanju, znaš šta me interesuje? Da li Sonja, tvoja sestra, da li ona, s obzirom si rekla da je zrelija, čini mi se da je zrelija od svog uzrasta, da i ona, i ona je u sportu, da li s njom pričaš o tome? U ovom trenutku me je strah od onog poena, u ovom trenutku me je strah od gubitka, od greške. Si pričala s njom? Pa možda ja njoj više šaljem neke poruke kada ona igra utakmice ili prosto kad ja imam osjećaj da možda njoj nije baš, da se ne osjeća baš sjajno, pošaljem joj neku poruku, niti ja tu nešto dužim. Samo joj napišem, Sonjole, da, veruj u sebe, idemo. I znači joj to, zato što ja nju nikad ne opterećujem. Stvarno znam kako je i znam kako to može da se odrazi na igrača, tako da onako pokušavam baš umereno da joj pomognem i njoj to puno znači. Ona je često išla s nama na turnire pre kad je bila mala, ona mama i ja, i tu je 1001 anegdota sa njom, ona jedva mene može da gleda. Stvarno? Da.
Znači ono ovako, onda se skloni, onda mama daj mi pare za sladole, ne mogu ovo da gledam. Onda mama onako gleda u mene, daj njoj brzo pare, idi, onda se ona vrati kad ja pobeđujem. Ali sad su se stvari malo okrenule. Da, sad sam ja išla nju da gledam. Ja nisam mogla sad da gledam. Bila je za reprezentaciju nešto i mi došli baš na himnu i ja sedim ovako, meni suze idu. Ma Sonja mala, kako su ovako velika sad. Svo troje smo u tim, jako stresno. Idem Vuku u utakmicu, gledam stresno na Sonjinu. I onda si rekla roditeljima, da, rekla si roditeljima, razumem vas. Ja stvarno ne znam kako oni izdržavaju. Tek sad kad sam krenula njih da gledam, razumem ono kad mama onako sva, kad ja treba da idem na meč ili posle meča, kad me onako pogleda, ja sam okej ili nisam okej, tek sam sad shvatila o čemu se u stvari radi. Rekla mi je Coka nešto, nemoj da se rasplačeš sada. Dobro. Ti si Coki obećala nešto. Da. Da ćeš da je vodiš gde i zašto? Moja pokojna baka je bila balerina i ja sam u svoje vreme bila balerina kratko vreme, onda sam naglo porasla, ali obećala sam da ću da je vodim u Bolšoj teatar. To je mamina velika želja i moja, tako da jednog dana ćemo moja mama i ja da odem u Bolšoj da odgledamo Labudovo jezero. Da nadoknadi otprilike, nekako na mali način da vratiš, da ti njoj praviš društvo, da. A ona je tebi do sada pravila da. I pravi i dalje. I sad je da. Bila za vikend, je išla u Slovačku. U Češku Sonja da gleda. Da. Vratila se sa mnom u ponedeljak i u četvrtak je letela već za Češku Sonja da gleda. Da li tata dolazi na utakmice? Na moje mečeve ne. Uh-huh. Kod Sonje i Vuka dolazi kada on kaže vi kada mene budete pozvali, kada vi budete želeli da ja dođem da vas gledam, ja ću doći. Najviše je tu oko Vuka zbog mm-hmm. košarke, naravno, ali išao i Sonju sada da gleda u Vranje, a mene ne može da gleda. Ne. Mnogo je stresno to. Jel da? Gledao me prošle godine. Prošle godine bila je ona 125-ica kod Novaka. Ja pozvala se, ajde dođite, tata došao jedva i ja sam igrala 7-6 treći set, dobila sam 8-6 u taj breaku i rekao je, ljubavi, hvala ti što si me pozvala, tvoj tajo više ne može da ti gleda. Samo izašao gola voda onako, kaže, bože, koliko je stresno. Sad ste bili zajedno ti, tata i brat u Trebinju. I Rea. Bili smo u Trebinju, da, odatle je moj tata, znači njegov tata. I bilo nam je prelepo. Dosta rodbine tamo imamo. Vuk se tamo domaćio skroz. Da. Čak je skakao u Trebišnicu. I onda je rekao, ja sam sad pravi Trebinjac. Ali najbolje je prošla Rea, koja je našla momka tamo, Đuru. Đura je odlepio za njoma i Rea za Đurom. Tako da to je Rejna letnja avantura. Đura nas je pratio 4 sata kroz grad. Za malo njega nisam uzela. Da. Ali sam saznala da ima vlasnika. Dobro. Nešto ću ti kad se završi ovo reći, da te ne pitam sada, ali nije Rea, čekaj, Rea je u svojem pas, skupljaš pse po ulici. Ja skupljam pse po ulici. Koliko imaš pas? Rea nije skroz u svojem pas, ali tako nekako. Ja sam 2 psa dovela sa ulice, Medenu i Rikija, i imamo još jednog psa, znači 4 ih je sveukupno, Kane Korsa, zove se Lav. Imamo 2 papagaja. Da. To su sve mamini mezimci i svi vole najviše mamu. Vjerojatno zato što ih žena i hrani. Rea je provalila da je mama najslabija karika zbog hrane i onda mi ovako ako sedimo da ručamo, a Rea ovako stane kod mama. I onda mama ovako mic, samo pomalo i ova ruča isto s nama. Imamo 2 mešanca. Medenu sam uzela kad je bila jako mala, a Rikija sam dovela, niko ne zna koliko Rikija ima godina. Rikija možda ima 100 godina, isti je. Ja mnogo volim kučiće, mnogo volim pse i Denis Šapovalov, on je napravio, zove se Šapo Shelter, za pse po Americi. Mm-hmm. I to je moja neka velika želja, meni je to predivno što je on uradio i ova mala ovde... Bezobraznica je išla sa mnom i na turnire i zna da sedi, da gleda. Imam sliku iz Makarske gde ovako kao stolica i piše coach i ona ovako sedi mirno i gleda ovako, mrda glavu. I neki klinac je došao i pitao, za koga ona navija? Ne znam, eto ja sam veliki ljubitelj stvarno pasa i moja mama je generalno životinja. Imala sam ja i mačku, pobegla mi je, mačak se zove Momčilo. Momčilo mi jako brzo pobegao.
Iz kog razloga? Možda je bio nedostatak ljubavi? Ne znam, imala sam iz zeca. Iz zeca? Da, svašta nešto smo imali. Pobegli su mi. Otvorim kapiju nevino i oni... Kada smo pričali o ljudima oko tebe, sad smo pričali malo o tim o ljubimcima, ali dugo si sa kondicionim trenerom. Vlajko. Da. I on ti znači mnogo. I rekla mi je Coka, pita je slobodno za njega. Da, on je jedna od divnijih osoba koja sam ikad upoznala i toliko mi je drago što imam tako neku osobu u svom timu koji toliko... On isto ne može da gleda moje mečeve kao tata. To je za njega previše stresno i on ne može i tako smo se dogovorili. Radimo ovde na turnire jednog dana kad bude mogao. Mm-hmm. Ići će. On je sa mnom već 3 godine, ne i više. Prošao je sa mnom i sve ove situacije i loše mečeve i dobre mečeve i ja njega toliko volim. Ja njemu to stalno govorim, Vlajko, tebe toliko volim, ti si toliko dobar prema meni, ti toliko imaš razumevanja za mene. Da, i toliko je bitno imati u timu neku osobu kod koje ti... Ja jedva čekam da idem s njim u teretanu, jedva čekam da mi radimo. To je toliko lepa energija. Tako se napreduje, po meni barem. Ja tako najviše napredujem. A kada kažeš razumevanje, na šta misliš? Na tvoje... Bubice. Koje mogu da budu bubice? Umorna sam, ne mogu danas. Ili gladna sam, Lajko, ili boli me ovo, ili nervozna sam zbog ovog. Ili... 1000 stvari se dešava u toku dana. A treba da se dođe na taj trening da se odradi full. I onda, i kad tako sam ja umorna, nikad nisam... Došla na trening i rekla, umorno se ne mogu da radim. Mm-hmm. Znači, ja ću da kukam, ali ću da odradim sve full. Ali on tu u meni dođe i kaže, dobro, sad ćemo smanjiti trening, a onda ćemo sutra dodamo važi. I stvarno, nikad nisam imala nikakav problem njemu bilo šta da kažem, što je mnogo bitno. Jer kad dođem kod nekoga i plašim, nemam kažem plašim se nešto da kažem, ali možda neće da razumem, možda neće tu odmah se stvara neka... loša energija, a sa njim toga nema i zato tako dugo i radimo. Kada pričamo o toj energiji koju često pominjemo, ti nekako jako voliš Fed Cup, te devojke i da provodiš vreme s njima. Da, da. To je jedan od mojih omiljenih delova godine kada se igra Fed Cup i dobre rezultate imam. Imaš pozitivan skor u Fed Cupu? Imam jedan poraz. Bravo. Tako me mama intervjusala. E, reci mi, da li ti je to bio najteži intervju koji si imala? Da. Zato što me najgore pitanje pitala. Šta te je pitala? Pošto ona gledala taj meč, naravno. I dolazi ovako sa onim mikrofon. Sad, pošto je tad još bila baš jaka korona, imali ste onaj mikrofon, onaj inako dugočki, ovako. Previše neizvedenih grešaka je delilo to što si izgubila. I ovako... Ja zove posebe, si ti normalno što me pitaš? Dok sam se iznervirala. Rekao, dobro, ajde. To mi je bio ubedljivo najteži intervju. Zbog toga što je ona tu, si se plašao... Zbog toga što je ona tu i zato što je meni toliko žao što sam izgubila. Vidim da je njoj toliko žao što izgubila, što sam ja izgubila. Mm. I onda tako zasuzile su mi oči kad me pitala. Sam bila, sam se izašla iz mene. Inako, mama, ne mogu više ti da me intervjuješ. Dok mi je teško. A na se jednog turnira, bilo to sa reprezentacijom, kad si dobila neku nagradu ili tako, ti si dala novac u dobrotvorne svrhe? Taj kao Heart Award. Mm-hmm. Dala sam u Tiršovu, gde sam... Ja sam ležala kad sam bila mala, imala sam neke teče bolesti male. Mm-hmm. I to mi je jedno od lepših priznanja, zato što... To je bio moj prvi Fed Cup. Mm-hmm. I ja sam tu pobedila Sevastovu, koja je bila tada 12. ili 14. na svetu. I ne znam, od uvek sam imala tu neku posebnu ljubav prema reprezentaciji. Imamo, divne su devojke koje su sa mnom, to su mi sve drugarice i viđamo se ovako i van turnira. Ta neka energija, tenis je individualan sport. I onda kad imamo tih 7-10 dana, koliko god, da budemo svi zajedno, da budemo kao tim, sa tri fizija, treneri, publika kad dođe, nadam se da ćemo sad imati, pošto prošli put u Kraljevu nismo imali publiku, što je mnogo nedostajalo. Ali ne znam, Krunićka, Ivana, Nina, to su sve moje dobre drugarice i stvarno je ta neka posebna ludačka energija s nama. Nema tu nekog rivaliteta među vama, nego baš... Kad je Fed Cup? Ne. Pogotovo kad je Fed Cup. To se pobeđuje rukama i nogama, to se provociraju ovi drugi, što god treba, stvarno? Samo da pobedimo. Da. Radite i to? Malo. Dobro. A to kada kažeš
kao tenis je individualan sport i svi su sami, baš na Roland Garrosu, opet zahvaljujući jednom značajnom delu, dvopetinskom delu porodice Danilović, Olga i Coka, ušao sam tamo gde su igrači, ali ti opet kažeš, oni su svi sami, oni svi sede sami, vi malo, iako svi, to je ogroman prostor. Video si milion ljudi, da. Ali svako sedi sa svojim timom. Da. Ima, naravno, da. Kad se sretnemo, ajde idemo, sednemo svi zajedno, ali svako ima svoj raspored, svako ima, ja imam trening u 11, on ima u 12, nemaš kad. I nekako imaš svoj neki ritam spavanja, oporavka. I onda kad se stvarno desi taj Fed Cup, kad smo svi tu zajedno i svako radi sve zajedno, to je onda milina. Opet smo se vratili na to društvo, nekako da. Ekipa i tako dalje. Da li ti je to možda uticalo kad si se vratila u Srbiju? Da li ti je to možda pomoglo u nekom smislu olakšanja? Jer živjela si u inostranstvu. Pa živjela sam u inostranstvu godinu i po dana i bilo mi je prelepo. Bila Barcelona? Da, u Barceloni je bilo. Ali kad završim trening i kad mogu da kažem ej, ajmo na piće ili ej, ajde sad, ne znam, da odem u bioskop, mnogo je lakše i drugačije nego kad sam sama tamo, završim sve pa odem u sobu i gledam sama seriju. Lepo mi je bilo jako i možda bih opet jednog dana malo više bilo u inostranstvu, ali što bih rekla, no place like home. Jel da? Da. Ovde ti je najveći problem kad dođeš u centar, mi smo sad u tržnom centru Rajićeva gde snimamo i jedan od razloga zbog kojih sam ja hteo da to bude ovde je parking. I desilo se jednom da... Jeste, Aco, ti si mene spasao. Sad ću vam kažem kako je Olga, kako mi se javila. Dakle, vozi Olga krugove tu po gradu, po centru, traži, vidim, ja, ima narandžasti auto, jedan, ne možete da ga izbegnete. Ne, i vozi. I ja joj kažem, e, čao, desi, čao, Aco, desi, jer izlaziš, jer rekao, izlazim, stani tu, sad ću ja da parkiram. I ode, vrati se, ja čekam u kolima dok se ona vratila, i ja isparkiram i ona seda. I ja se vraćam i ti izlaziš. Da, da. Da, parking na Dorćolu, eto. Da. Da. Ali nekako imaš tu mnogo prijatelja. Kaži mi kako ti uspevaš sve da pomiriš. Ne znam, porodica, prijatelji, ne znam, mediji, šta god. Dečko, ajde šta sad, mislim sve to što je u normalnom životu nečijem. Šta se dešava sa studiranjem, kažem? Ja sam student na fakultetu, fakultet za sport, upisala sam management u sportu. I da li istina da si završa... prvo htjela novinarstvo pa si prešla? Da, ja sam htjela novinarstvo. Moguće je, mislim. Ja sam htjela novinarstvo, međutim, to je mnogo, dosta zahtevno i dosta zahteva od mene da budem... Prilično zahtevno. Dobro, i... stvarno jeste, pogotovo zato što imam jednog novinara kod kuće i vidim koliko je to sve, uopšte nije lako, stvarno. Ali dosta zahteva od mene da budem prisutna, iako nešto nisam prisutna u Beogradu. Tako da sam se odlučila za management u sportu i to je isto neka stvar koju se ja razumem, ali sam... Bliska ti je, recimo. Svakodnevnost mi je, eto, da kažem tako. Tako da, što si me pitao za prijatelje i ceo to vreme... Pa naravno da ima, mislim, malo odricanja i da nema tu baš kad god mi se ćefne i kad god bi ja volala da odem negde da odem. Ali moji roditelji su stvarno tu uradili vrhunski posao, što su me nekako naučili da jeste tenis moja profesija, jeste tenis broj jedan kod mene, ali da ne treba da zapostavim te neke normalne stvari, to neko normalno i detinjstvo kad je u pitanju i druženje, i izlasci i šta god. Dok ja shvatam koji su i šta su prioriteti. Da je ovo volite. Uživa Re. Re je udoban, ovaj kauč jako. Tako da, eto, kad sam u Beogradu, trudim se malo više da se vidim s prijateljima, da opet, kažem, trening i oporavak je broj jedan, pa ako se uklapa sve ostalo, vrlo rado, ako ne... Odem kući, na primjer, pre neki dan mi se desilo, to jest veče, zove me prijatelj, ajmo na večeru. Rekao, ajde, ja dolazim, ja sedam, rekao, ljudi, ja ne mogu. Šta je bilo? Rekao, ja sam mrtva, umor, ja moram da spavam. Ja sam samo sela, ustala i otišla, prosto umor od treninga, ali volim da onako nekako pustim mozak na pašu, što bi se rekao.
Kako ti djeluje košarkaški klub Partizan pred narednu sezonu? Pratiš novitet? Da, ja sam svaku utakmicu bila prošle sezone. Ajde, možda par samo nisam. Bila sam i onu kobnu u areni gdje sam ušla ovako u auto. Ja ne mogu da verujem što se desilo. Prosto od malena sam išla na te utakmice, išla na te treninge. Tata me vodio još kad je, sjećam se, Bome Caleb mi je bio jedan od omiljenih. Stvarno? Da, njega sam obožavala zato što kad su oni trenirali, meni je tata dao loptu, ja sam šutirala na koš i zaglavi mi se lopta između koša i one table i ja sad tu, mislim, mala sam bila, što sam imala 4-5 godina, ne znam ni ja. I on mi je pomogao, ja sam rekao, ovo mi je omiljen igrač sad. Tako da, ceo život pratim, volim i nadam se najboljoj sezoni do sada. Željko je tu. Sve super. Jesi upoznala Željka Obradovića? Kako nisam. Misi pričala nešto s njim? O košarci ne. Daj. Zato što znam kao ja što možda ne volim nekad kad nismo, kad neko društvo me pitaju o tenisu, tako verujem da ni on ne voli baš da priča toliko o košarci. Ali ja njega, on mene zna kad sam se rodila. On kao ti si moje dete. Ne, da... ja njega stvarno mnogo volim. Ajde, možda zbog Partizana ili ovako ili onako, nebitno, ali ja stvarno njega mnogo volim. A jesi upoznala Moniku Seleš? Ne, to mi je još velika želja. Ne, nisam i dalje. Trebala sam da je upoznam kad je bio Indian Wells. Da. Nju i Jennifer Aniston je trebala da bude u Indian Wellsu gdje sam ja odlepila. Odlepila sam. Međutim, korona. Tad su nam otkazali. Mm-hmm. I nisam još upoznala. To mi je velika želja. Ja sam 1000 puta rekla, moja mama ima reket njen pred 100 godina i stoji nam tamo na tavanu i to je jedan od jedini reket u našoj kući koji se toliko čuva i očuvan je da eto tako, možda mi i mama malo to usadila za tu Moniku Seleš, ali ja bi stvarno imam ogromnu želju da ju poznam. Čekaj, moguće da si došla u goste da vidi koliko ima suvenira? Znam, to sam malo pre pogledala. Znači, stvarno ništa. Mislim, ali dobro, ajde. Dobro, dovela sam ti još jednog gosta, vidi kako je dobar dobro gost. Ti si prvi put da je gost doveo gosta. Koji se ponaša kao domaćin. Pogledaj ovo, pogledaj kako je dobro. Lepo sam mi rekla, sinoć, moraš se ponašaš lepo. I... Oprala si je sve. Sve smo radili, na parfemisali, imaju svoj parfem. Sve? Da. Pazi, ovo test pitanje. Znači, tri imena ću ti reći. I moraš da ih rangiraš po značaju. Ajde. Što ne znači da su meni bitni uopšte. Možda i jedan od njih. Aco Pejović. Ajde. Petar Grašo. I Đorđe Balašević. No, Aco Pejović je prvi. Prvi ti Aco Pejović? Da, sigurno. 1000%. Vidio sam sliku, ne? Da si bila postavila. Ja sam na koncertu, da. U prvom redu, ono. I svaku pesmu, ovako, drugarica je bila kaže, aj prekini moj da širiš te ruke više, ja svaka pesma pogađa. A sreća nemaš dugačke ruke. A sreća nema dugačke ruke, zakonim. Da. Aco Pejović, Đole Balašić, Petar Grašo. Ajde, nek bude tako. Dobro. Zato što sam čuo da obožavaš. Da. Mamu ubijam u pojam kad smo na treningu. Pošto ja kad ustanem ujutro, ja pustim muziku. Što je prva stvar koju radim, pustim muziku pa može da krene dan. Da li ima nešto sad trenutno što te privuklo od muzike, nešto novo što slušaš? Aco Pejović, Đole Balašić, Petar Grašo. To je to. Da. U Moskvi kad je bio taj turnir, mama mi je otkrila pesmu Olivera. Da, koju je posvetio svojoj supruzi. Da. Đorđe Balašić. Ta pesma je bila nama 9 dana na repeat. Znači, samo ta pesma. Kaže, mama, ja ako čujem još jednom Olivera, poludeću. Prosto, ne slušam ja njih konstantno, stalno, u smislu kad je pred mečeve, ne mogu baš da slušam... Negdje si rekla, slušaš rap pred mečeve. Da, slušam rap. Pred sam meč slušam rap, onako malo da me podigne, da me probudi. Da li ti, kad si postala svesna da je levoruk, znači biti različit na neki način? Pa ne toliko davno, zato što od uvek su meni svi pričali, znaš, ti si levoruka, iskoristi to. I ja kažem iskoristi, da.
ali nisam baš znala šta hoće da kažu po tom pitanju. Međutim, kako smo krenuli, možda tada u Španiji kad sam bila, sam prvi put su nekako stvarno mi pokazali šta ja mogu s mojim forehandom na njihov backhand da uradim. I van tenisa sam davno shvatila, zato što makaze mi je teško da držim. Ja kad pišem, ja ne pišem, moj papir ne stoji ovako, moj papir stoji ovako. Mm-hmm. I ja pišem i onda svi gledaju kao šta radiš to, ako pišem, šta je problem. Ali što se tiče tenisa, ajde, to tad kad sam bila u Španiji, sam stvarno shvatila i servis kako mogu da poboljšam i šta stvarno znači imati oružje leve ruke. Odnos muškarac-žena u sportu, jesi primetila razliku? Mislim, ne u smislu međusobnog odnosa, nego pozicija muškarca i žene u sportu. Pa, da, to je neka tema koju se često priča, ja mislim. I da u tenisu toga ima možda čak i, ne mogu kažem najmanje, ali dosta manje nego u drugim sportovima. Jer muški tenis je mnogo gledaniji, mnogo je zanimljiviji. Imaš nekog Kirgiosa, koga možda nemaš toliko u ženskom tenisu. Imaš tu veliku trojku koja isto je popularna. Ali mislim da sada ženski tenis onako malo počinje da raste. Možda je malo opao kada Serena više, kada je ta neka generacija malo se sklonila. Ali sad ima ta Iga. Postaje zanimljivije i nekako u ženskom tenisu baš nemaš pojma ko će da pobedi. U muškom tenisu neko kad Nole igra s nekim, što kažeš, pa Nole će da pobedi. A u ženskom tenisu možda ne baš tako. Uh-huh. Kada pričaš o tim, ne znam, muški tenis, ženski tenis i ti odnosi, često se dešava da na istom turniru su i muškarci i žene u isto vreme. Je li istina stvarno da, ne znam, mi imamo sad neke možda i predrasude, je li tako? Ajde vidim. Naprimer, je li istina stvarno da, ono, Novak kad prolazi, otprilike kao da svi se sklanjaju? Da, naravno. Ubedljivo. On i možda je to Roger. Mm-hmm. Ja nisam baš toliko uhvatila Rogera, jer on ne igra posljednjih par godina, ali sećam se na Wimbledonu. Roger prolazi onako u belom savisi ovako stane. Roger. Mm-hmm. Prosto, mislim, sa zaslugom. Zasluženo mi svi stanemo i kad Nole prolazi smo, ja evo ga Nole. Ali on je nekako neposredan. Jeste. Mislim da je nekako mi on deluje van terena, je on potpuno drugačiji nego na terenu. Pa da. Pa mislim, većina nas je, ali on pogotovo zato što toliko opušten, normalan čovek. Kao i svi mi koji radi mnogo dobro to što radi. Ali generalno, završi se meč, završi se trening, idemo svi jedemo, mislim, sve to najnormalnije. Tako da, eto, možda on je meni tu, dobro, ajde, ja sam možda malo sa Nolem i naš je, ali on je najpristupačniji i s nekom tom najlaganijom energijom. Mm-hmm. A na mečevima, jesi primetila da ga ne vole? Kako nije? Što je... Da li ti smeta to? Pa ako njemu ne smeta, očigledno mu ne smeta, pošto on tad najbolje igra, ne smeta ni meni. Mislim, žao mi je zato što je to toliko bez veze, ali sećam se, da je to bio Wimbledon protiv Federera, ne sećam se kad je bilo, kad je spasio dve meč lopte. Kad su ga pitali, kao, svi skandiraju Roger, kažem, ja čujem Nole. Mislim... To mislim da može samo on i niko više. I zato je to što jeste. Da li postoje pitanja... Ja namjerno neću te pitam neka pitanja. A da li postoje pitanja koje su ti već dosadile? Da. Šta ti kaže tata? Da. Šta ti savjetuje? Da. I isto to šta je rekao Nole. To su neka pitanja koja, mislim, ljudi... Tata, ja sam toliko puta pričala o svom tati, da je to više, ja mislim da je to svima dosadilo, ne samo meni, da su to svim ljudima više dosadilo. Ja igram tenis, ne igra moj tata tenis. Hvala Bogu, pa imam sportistu u kući. To je velika prednost, ali na kraju dana ja sam na tom terenu. Tako da, eto, možda
to pitanje mi je najgore. Šta ti kaže tata? To te... A to je uglavnom prvo pitanje. Da, prvo, da. Često, jako često. Generalno novinari to baš često pitaju. Da, baš sam o tome razmišljao. Vidio sam i neke tekste u italijanski. Dobro, a pazi, mislim, nekako i normalno, na primjer, u Italiji. Dobro, u Italiji on je, mislim, meni često, za tatin rođendan svake godine, meni toliko poruka stiže na italijanskom. Stvarno? Da, za sreće od rođendana kod tata. Jel moguće ovo, pogotovo iz Bolonje. Da. Što razumem, to sam u stvari razumela kad smo otišli u Bolonju. Pošto ja nisam imala pojma, mislim, okej, Bolonja, tata igra dobro, sve super. Tamo kad smo otišli, bilo mi se jasno šta je on tamo uradio. Tako da, za Italijane to mi je okej, ali kod nas, mislim, i kod nas ljudi, ja to, meni je to sve, ja to potpuno razumem, ali mislim da je to dosadilo više svima. Mm-hmm. Volim onako mi kaže, pozdravi tatu, ili jao, naprimjer, jedna moja profesorka je meni rekla, ako moram da ti kažem nešto, ja neko recite profesorka. Sam bila zaljubljena u tvojeg tatu. Te neke stvari da. Su mi divne i ponosim se time, ali šta meni tata može da kaže? Šta ljude, mislim, koga zanima to? I još jedna anegdota za tvojeg tatu. Da, ima mnogo anegdota za tvojeg tatu. Ali ovo su ove neke koje ne zna baš mnogo ljudi. Dakle, tvoj tata je došao kod tvoje bake i deke i tamo je bio kod coke, ne znam, i došao je jedan dan da na teren u školi 22. decembar, sad ne znam kako se zove ta škola, to je tamo dole na Dedinju, gde je, mislim da Marko, tvoj ujak, živi i dalje, koga je također, da, to je najbolji ujak. Da. I on je došao sada na taj teren gde se igrao basket popodne, ne znam, od 2 do 9 uveče. I on dolazi onako i sad ga već prepoznaju ljudi i kako je on naš prišao i ovi svi stali gledaju ga i jedan momak mu rekao, ne, ti ne možeš da igraš. Nisam mu dozvolio da igraš. Pa kao, šta ćeš ti da igraš sad? Kao, ti ćeš sad s nama da igraš basket. Tako da je to bio, a bio je jako mlad tad. Tad je, mislim, jako, jako mlad. Bio je... On je došao sa 16 da. Godina. Da. I onda je otišao... I moji roditelji su od 16. godine da. Zajedno. Pa kažem ti, možda je bio negdje između možda je bilo, ne znam, 18, 19, svi se znali za njega tada, on je prešao iz Bosne, svi su znali za njega, mora da pauzira 2 godine čak, mislim. Jedna godina u Americi, coka otišla u Ameriku, prepisivali u Americi u srednjoj školi od nje, ali dobro, to nije bitno. Jesu, stvarno, prepisivali jeste, matematiku one od njega. Ono je što bi se rekla Štreber. Koliko govori, 5 ili 7 jezika? Da, tako nešto. Da, ona baš... To je mnogo smešno, mi kad smo na turnirima i sad, ne znam, u kombiju smo, i ne znam, neko priča. Ne znam, neki jezik, nebitno, italijanski, francuski, španski, švedski, bilo koji. I on ovako, šta ti je? Ništa. Šta je bilo? Slušaš da mi pričaju, smešno mi. Da, ona sve razume. Sve razume, sve razume. Ona je ovaj, što ona kaže, ja sam Štreber. Ne, za školu, ne znam, ono, pre još kad sam učila nešto, sad ja učim i pokušam. Ona naučila bolje od mene. To je neverovatno, prosto. Kaže ona, je bože, što neko nije sam, kao ja, krenuo u školu, ali... Mi smo se svi okrenuli sportu. Razmišljaš li nešto o budućnosti, na primjer, bliskoj, daljoj i tako dalje? Znam da imaš, rekla si ono, imam neku svoju checklistu i mislim onako zamišljenu i danas sam slušao neki intervju kao to sam uradila, okej, okay, štiklirano, ne mogu setiti šta. Razmišljaš tako o tim nekim, da, s Novakom si igrala, da, to je kao bilo. Razmišljaš tako o nekim stvarima, gde sebe vidiš za, ne znam, 6 mjeseci, godinu dana, misliš o tim stvarima ili ne? Pa, bliska neka budućnost, da. Dalje, ne toliko. Uvek govorim da budem zdrava, i to sad mislim više nego bilo šta. Ali da imam neke stvari, naprimjer sada na US Open, ako ne budem otišla u Friends tamo gde se snimalo, znači, ne vraćam se kući. Svake godine ići ćemo posle turnira i svaki put ono, odem dan odmah nakon što završim. Tako da to je jedan mali checklist. Ali idem dan za danom. Mnogo mi je drago što sam imala ovaj dobar turnir, što sam se vratila u tu neku... u tu neku radnu etiku, ajde tako da kažem, jer sam ispala iz nje bila. I tu ti neki turniri, da tu idem s turnira na turnir, da sam zdrava, da mogu... Da dajem svoj maksimum, tako da, eto, to mi je neka želja i da, evo, blizu sam 100, pa ajde, eto, da kažem da možda probijem ponovo u top 100. Ovaj intervju će biti, verovatno, u ponedeljak, kada izlazi nova lista,
Koja ćeš biti tada, da li znaš? Pa možda negde oko 115, 110, 115. Nismo zvali Vladu Mijaljevića, on bi znao... On zna, da. On zna sve? Sve zna, da. On ti izračuna sve. Bićeš između 101. i 103. mesta, a poena toliko, osim ako ne izađe ova i ako ne prođe drugo kolo tamo. Da, Često mi mama kaže, pitala sam Vladu samo da znaš. Rekao, pa kako zna? Sve znam. I, dakle... Dodirao sam mikrofon, pa sam zastao. Zato što šuška. Izvinite. Dakle, US Open, to je neka bliska stvar, je li tako? Imaš Rumuniju. Sad idem u Rumuniju, da. Da? Da. I kaži mi sad... Ajde, ja sve nekako da ne poredim, da ne ureknem, ali šta ću, mislim... Nema veze, slobodno. Moskva, period posle Moskve, Lozana, period posle Lozane. Primećuješ neke stvari, hoćeš li nešto raditi drugačije? I reci mi ono da, za kraj, ono što me interesuje, jesi li posle 3 godine, 4, konačno opuštena i mirna? I da li je nekako palo neko breme zbog tih niza nekih solidnih rezultata? Solidnih, da ne ureknem, dobrih rezultata. Nikad neću biti opuštena skroz. Mislim, to je tako, pa je tako, to je sport. Ali da sam mirnija sa sobom i da imam više vere u sebe, da, sigurno. Potpuno drugačije moj period sada posle Lozane nego period posle Moskve. Ja ne kažem da ću ja sad, zato što sam ja drugačija i ne znam šta, da ću ja sad osvojim svaki turnir, ne. Nego da sam mirnija, da za sve treba vreme. I ne može sve sad i odmah, što sam morala da naučim, a bilo mi jako teško da naučim, jer hoću sad sve odmah i sad. I nema druge, ali ono, patient je stvarno ključ svega i ajde evo da vidimo. Idem mnogo mirnija, mnogo opuštenija. Nisam potpuno opuštena, ali sam mnogo opuštenija. I kad idem na turnir i kad se pobedi i kad se izgubi, Kasper Rud je rekao jednu super stvar. Ako ne osvajaš sve turnire, ti jednom nedeljno ćeš da izgubiš meč. Da ja svaki put taj meč doživljavam toliko stresno, pa ja, mislim, ne može niko to da izdrži. Tako da, sve to neki proces, sve to neko odrastanje, to sam sad shvatila i da stvarno je lepo. Mislim, treba uživati, naravno ne možeš ti da uživaš baš kad gubiš, pošto to kad mi neko kaže kao uživaj, važi. Uživat ću ja kad pobedim, ali kad izgubim ne mogu baš toliko da uživam. Ali ceo taj proces je, treba mu pristupiti sa nekim lepim osjećajem, jer ako ne voliš to, to će biti 6 puta teže. A kad idem na težak trening gde znam da ću da trčim neke intervale gde će da mi oči ispadnu, ako već idem tako, joj, ne mogu, pa neću nikad istrčati. Tako da, ajde, eto, dan za dan, ali sam srećna i verujem u sebe. Hvala ti mnogo. Hvala. Baš je bilo uživanje s tobom i hvala. Naravno, onaj izazov stoji čim bude bilo prilike. Lip sync battle Olga Danilović, Aleksandar Stojanović. Može. To ćemo raditi jednom prilikom. Ej, znaš da sam teo sada da uradimo, ali ne znam da nam zbog prava na muziku na YouTube-u, znaš, da nam ne blokiraju kanal. Hvala dvema gošćama. Dakle, ovo je bilo prvi put. Ona se lepo naspavala. Evo sad malo zeva. Pa da, pod klimom. Prvi put da smo imali 2 gosta u studiju. Hvala Merkur X Tipu, hvala Gigatronu, hvala novim sponzorima koji uskoro stižu i naravno vidimo se sledećom prilikom. Pozdravljam vas, nas ste uživali, YouTube kanala Lesto. Značilo bi nam ako možete da zapratite kanal jer nam to omogućava iskreno bolju materijalnu poziciju za neke druge stvari koje nameravamo da radimo u buduće. Još jednom pozdrav i snimali smo ponovo u Tržnom centru Radićeva. Olga će doneti jedan suvenir vrlo brzo koji ćete moći da vidite tu kada budete prolazili pored studija. Pozdrav, čao! Ćao!